vreme za novo prilistavanje. Sa nama je koleginica Irina Veljković i naš gost, politički analitičar Branko Radman. Dobro jutro. Dobro jutro. Za neki je već dobar dan. Dobar dan uveliko. Puno zanimljivih naslova danas, Irina. Ali naravno, nedelja je juče obeležila, očigledno da svaki vikend se obeleži nekim ekscesom i incidentom što se tiče opozicije. Juče smo imali situaciju da su blokirali deo centra grada. Da li oni to uvežbavaju, novo nasilje, kao Majdan u Ukrajini, pa hoće da ga... Mnoge stvari koje sad rade ovi ljudi koji organizuju i proteste, koje učestvuju, ima liče na tu šemu obojenih revolucija po knjizi Šarpovoj, na koji način se to vrši, da se odaberu neke lokacije, da se one zauzmu i da one postanu neki simbol, da kažemo, nekog otpora nekoj vladi ili nekom sistemu, i da onda na neki simboličan način se tu stvara neka kao zona, neke kao protiv. Znači, neki način se pokušava urušiti autoritet vlasti. I to se radi sa takvim džakovima, sa nekim predmetima. Upadima u medije. To je negde sve upisano, da kažem, po knjigama se radi, otprilike, da imate, da malo liči na karneval, da imate malo zabavu, malo muziku, da bi pridobili neke ljude tako koji će tu možda tako da prošetaju i bez nekih jasnih političkih stavova, da bi pridobili neku mlađu populaciju. Idete na studente ciljano, idete na neke i onda zato tu značajna uloga glumaca, ljudi sa estrade. Drugo, da ne ide klasičan politički protest sa jasnim zahtevima, već da ide nešto kao društveni protest, građanski protest, kao nisu organizatori stranke, da delo onako... Ali oni to prikazuju, ali u svakom momentu, odnosno u nekom momentu, istrče. Kao što su imali pre dve nedelje istrčavanje lidera Boška Obradovića, nasilni upad. Ovako, ima tu više razloga zašto se to radi. Jednostavno, bilo se nigde ne pojavljaju, onda se pojavljuje kao... Prvo su oni govorili da oni nemaju veze skoro sa tim protestom, da oni samo učestvuju u tome, da nisu oni organizatori, da nisu vođe, ali se pokazalo pri upadu na RTS da zapravo oni jesu glavni na tom protestu. I to je zaista skandalozno, ne znam koliko se to kod nas uopšte razume, u kojoj meri je, da kažemo, problem da neko upadne u neku instituciju državnu, medijsku. Još pri tom, recimo, RTS je i, da kažemo, javni servis. Zamislimo samo da neko proba da upadne u BBC ili na državnu televiziju u Francuskoj, Nemačkoj, nekoj zapadnoj državi. Znači, to bi bio, znači, mnogo oštrija reakcija. Prvo, ne bi mogao ni da tako lako to odradi, a s druge strane bio bi vrlo strogo zakonski sankcionisan i ne bi više mogao ni da se bavi politikom. Jednostavno, završio je političku karijeru, jer bi to sva javnost osudila. Kod nas, nažalost, ne imamo tu nivo taj svesti. Da, onda se postavlja pitanje šta država treba da uradi. Da li će država nekako zaštititi, ajde kažemo, većinu, jer mi imamo svaki vikend blokirane ulice, ne možemo normalno funkcionišemo, zatim strepimo od upada. RTS najavljuju Pink, između ostalog, evo imamo u Srpskom telegrafu da Đilas kaže da hoće da zatvori medije, između ostalog i Srpski telegraf, to je Informer, Alo, da su to novine koje kad on dođe na vlast će ugasiti. Kako mi kao novinari treba da se osjećamo, jer vidimo i da su sada i političari na meti, s obzirom da... Naravno. Očigledno oni vrše jednu posebnu strategiju pritiska na medije, i protestima i upadima, ali i tužbama. Vidim, negde piše 1000 i ne znam koliko tužbi protiv medija. Ja sam, da kažem, učestvujem u jednom sudskom procesu gde je jedan isto opozicioni političar tužio portal Vidovdan za pronošenje nekih tekstova. I vi zaspete
da kažemo, sudstvo sa tužbama i to je neki način pritiska i na medije i neko dobio dve, tri tužbe i kaže nećemo više o njemu da pišemo i on je pobedio. Znači vi onda izbegavate da se konfrontirate, da kritikujete nekog, da nešto pišete, da kažem, što ne odgovara toj političkoj. To je negde patentirao kod nas Radulović. To kod nas nije bilo praksa da političari. Ono što je evropski standard je da su mediji slobodni i da se može pisati o političarima, zato što to javnost traži, zato što javnost želi da zna. A oni očigledno ne žele da poštuju te, da kažemo, slobodne evropske standarde da kažemo, sferi, kad njima ne odgovara. Naravno, kad imaju protiv sebe nekoga, onda oni žele, oni govore potrebe slobode. A kada oni žele da zatvore neki mediji, onda ne spominju medijske slobode. Dok je bila vlast Demokratske stranke do 2012. mediji su bili izuzetno rigidni i zatvoreni. Meni su čak nekim opozicionim medijima, što sam pisao uvek za različite medije, i to vrlo različitog političkog profila. Rekli su mi, mi jesmo opozicioni mediji, možete kritikovati Tadića, ali ne možete Đilasa, zato što on ima više tih firmi, on na neki način ima ogroman uticaj u medijskoj sferi, prekupovine, da kažemo, tog oglasnog prostora, sekundi na televizijama i neće niko da mu se zamera. I sad onda... Zavisno je čak bio opozicioni mediji. Ste mogli Tadića da kažete da Tadić vodi lošu politiku, da mu je vlada katastrofa, da je ekonomija se, da kažemo, surova, sve, ali ne smete Đilasa da dirate. To je bio status, zanimljivo, Đilasa u vreme njihove vlasti. Znači da je čak Tadić u nekim medijima, naravno to je jako bilo mali broj medija, ali čak i u tim nisu pominjali Đilasovo ime. Onda ćemo izgubiti reklame i to je isto, znači, govorimo o mehanizmu kako vi utičete na medije. Znači, ekonomskim sankcijama, da kažemo, ili i kako mi sada kao novinari treba da se osjećamo ako vama upravo taj Dragan Đilas preti, da li vi razmišljate kad mi dođemo na vlast, gde ćete vi da budete? To je direktna pretnja. To je, znači, direktna pretnja. Ne samo mi, nego bilo ko, mislim, koji je, ajde kao žena, ne misli isto kao... Naravno, to je problem što su oni, da kažemo, u tom periodu kad su bili na vlasti navikli na taj način da funkcionišu, da mogu, da kažem, da kontrolišu medije i sad se govori vrlo često, imamo nekim opozicionim ili nekim liberalnim krugovima, da se govori da nema medijskih sloboda. Ali ja se sećam, 2012. je bilo mnogo, ja nisam uopšte zadovoljan sa medijskom slikom Srbije, da se razumemo. Tu bi moglo mnogo više da se stvari popravi, ali ono kako je bilo od 5. oktobra do tih 10. godina, to je bilo bukvalno zatvoreno, da kažemo, mediji su bili zatvoreni za drugačije mišljenje. Iako je bila dominanta proevropska priča, to nije mogu jedan kritičar, da kažemo, evropskog puta, kaže, pa ljudi, nije realno, nećemo nikad ući u Evropsku uniju, ili nije dobro uopšte da idemo tim putem, šta god, složili se vi s tim ili ne. Sad imamo, da kažemo, ljude u medijima koji zagovaraju, ne znam, i ulazak u NATO, imamo i one koji su protiv ulazka u NATO, imamo one koji kažu... Čini se da nikad slobodni mediji nisu bili, ali koliko oni u principu upravo prave tu selekciju kada će, kome će da daju odgovor. Evo, imamo situaciju sa Jeremićem, evo, između ostalog i u Informeru, i dalje ne govori odakle mu novac. Imali smo situaciju, odnosno ne situaciju, intervju koji radi duel sa Čedomirom Jovanovićem, rekao je da radi za tu stranu kompaniju, čak je... Da, onaj fond iz Švajcarske, da. Čak su i oni demantovali i rekli da ove nije, a oni sad se ne oglašava, a da li građani imaju pravo da saznaju odakle 9 miliona
koje dobija... Naravno, imaju pravo. Kažem, ta, kažemo, evropska povelja i evropski standardi o medijima govori da ne mogu političari da računaju na ono što mogu računati obični građani, da on može, da je njegov privatni život tajna. Jer ovo nije stvar njegove privatne, porodične priče, sad, u kakvim je odnosima sa ženom ili sa porodicom, već od čega ti živiš, je li tako? Kako ti, ne znam, putuješ po svetu, imaš neke milione, gde si ih zaradio, na koji način, zašto je to bitno? Javnost to mora da zna, da bi znala na neki način da kako, nema dovoljno informacije da vidi za koga se glasa na izborima. Jer ako ti živiš na visokoj nozi, a to neki stranci finansiraju, to je onda sumljivo. Znači, vi ne možete da se bavite politikom u Americi da vas neko sa strane finansira. Zamislimo samo da je jedan dolar u Trumpovoj kampanji došao iz Rusije. Samo jedan dolar. A ne znam, tamo kampanja košta 500 miliona, 700, do milijarde dolara. Ali jedan dolar da je došao iz Rusije. Ili 100 dolara, nebitno. Trump ne bi mogao da se bavi, da kažemo, politikom, ne bi mogao da bude predsednik. Znači, da su mu naše, evo i ova sad izveštaj komisije govori da nema nikakvih veza. Nema veze, zato što su ga napadali da ima veze sa Rusijom. Znači, glavna kampanja protiv Trumpa, jedino što ga mogu ugroziti, dok je bila predsednička kampanja i posle toga, kad se priča o impeachmentu, da li stranci, u ovom slučaju Rusi, su imali neki uticaj na politički, finansijski, da li su ga pomagali na izborima. I to je ključna stvar u Americi, jer nemate demokratiju ako niste suvereni, a niste suvereni ako vam stranci utiču. E, mi ovdje imamo taj problem. Vuk Jeremić uglavnom živi na inostranstvu u proteklih 15-20 godina. On je veći deo života proveo u Americi i u Velikoj Britaniji i tamo ima neke poslove. I javnost ima pravo da zna gde, da li on u vezi ove činjenice što je demantovana da je on član borda direktora Partners grupe, što su oni demantovali, da li on tamo ima neki status savjetnika ili nečega, ako već nije to nečega, na neki način da se vidi ko su ti ljudi, od čega javnost treba da zna, želi da zna od čega političari žive, ko ih finansira, jer onda je logično da onaj ko te finansira, on ti negde i kroji politiku. I mi nismo do sad imali slučaj da je neko u toj meri zavistan od stranog novca. Znači, to ovde, čak se kod nas i ne shvata koliko to ozbiljna stvar. Svi kažu, pa dobro, šta, on je nešto lobirao tamo, pa neke pare zaradio. Pa kako je lobirao kad je taj poslovni partner uhapšen? Pa, koji su to poslovi? Da li su to... Koji su zahtevi, zašto to? Da li su to, ne, da li prvo, kakav je kriminal u pitanju, ako je taj čovjek uhapšen? Drugo, koji su zahtevi, kao što ste rekli? Ako neko vama da neke milione, da li je to sad samo za lobiranje ili je i za vaš političku agendu, da kažemo, koliko tu utiče vaš politik. Kada, zbog toga, recimo, Amerika vrlo osetljiva, da li je, ne znam, 5 ruskih hakera učestvovalo na američkim izborima i da li je to neko platio i da li je na taj način strani faktor učestvovao u njihovim izborima. Ovde očigledno učestvuje na razne načine. I videli smo snimke organizatora protesta sa pripadnicima stranih ambasada. Videli smo... Dobro, ali oni evo sada najavljuju 13. april kao onako dan D u smislu da predsjednik treba da podnese ostavku, Maja Gojković, Ana Brnabić, ali pre nego što mi na to pitanje odgovorite, da nije malo licemerno, s obzirom da smo imali u protekle nedelje proteste vezane za Švajcarce, a ti Švajcarci dobro znamo ko je uveo, nažalost, građane da podižu kredite u Švajcarcima i onda, između ostalog, ta ista opozicija sad podržava te proteste i te građane koji su zaduženi zahvaljujući politici, ekonomskoj politici koja je vodila upravo ta Demokratska stranka. A nije samo Demokratska stranka, ali ona je bila tu, da kažemo, to je bio i DSS i Demokratska stranka i G17,
Ali to je ta, da kažem, koalicija. A dobro, ali ipak je sad predsjednik rekao da će pokušati da reši problem do petka, faktički trebalo bi da dobije odgovor kako i na koji način, da ipak na neki način država i učestvuje u otklanjenju. Ja sam za to da se stvarno tim ljudima pomogne, jer mnogi je riziko da ostanu bez krova nad glavom. Ali naravno, to je bio neka vrsta kockanja. I oni koji su uzimali u evrima, su rizikovali, ako recimo zamislimo da je euro sa 200 dinara. I ti ljudi bi bili u tom problemu, ako ne i gorem od ovih u Švajcarci. Znači, neko je uzeo evrima, neko u Švajcarci. I sad kako prošao? Malo je ironično da upravo ovi protesti, odnosno opozicija koristi sad svaki vid protesta, pa između ostalog i te ljude koji su u Švajcarci. Ne, naravno, to se slažem. Jer najviše su uzimali 2005. 2006. 2007. 2008. Tako da je to vreme kada su im negde nuđeni forsirani krediti i ja sam tad vodio kampanju protiv toga na društvenim mrežama, tad još nije postao Twitter, ali su bile neke društvene mreže i nije bio prilično jak taj, da kažemo, internet, ali bilo je, sjećam se reklama, uđeš, izađeš i gotovo. Od prilike uđeš, izađeš, dobiješ kredit i to je. Mi smo imali kampanju uđeš, izađeš i gotov si. Upozoravajući na ljude, na to, da upozorimo ljude, koji su sve rizici. Da u Americi 100.000 ljudi gube kuće, stanove, zato što su ušli u neke kredite, a posle su izgubili posao ili je pala, kažemo... Nesigurne priče i tako. Za tu kampanju nijedan medij tad nije bio, bio je zatvoren, znači to je država tad forsirala uzimanje kredita zato što je imala korist od bankarskog sektora, znači negde su bili na istoj talasnoj dužini. Znači nije se mogu čuti glas da kaže čekajte stani, uzimaš 50.000 evra, to nije mala stvar, bit ćeš 20 godina dužan, šta ako se promeni kurs, šta ako... ne znam, se promene kamate. Kako su klauzule u ugovoru, da li ćete sitati slovima? Jeste, ona sita slova, da. Znači, nije moglo to uopšte da prođe. Čak znam, tada su govorili da su mi neki teoretičari zavere, da smo mi protiv napretka, da ljudi, eto, jednostavno hoće da kupe sebi stan ili kuću, a da vi, eto... Kažem, kakva je ta bila medijska situacija? Da je vlast sprečavala bilo kakvu... Istinu. Ne kritiku, upozorenje. Pa dobra, ali istinu. I ako vi nego upozorite, kao ono na kutijama cigara kaže ovo je štetno po zdravlje, vi negdje skidate deo odgovornosti, barem formalno gledano. I onda čovek je upozoren, pa sad ako čini na štetu, onda nekako na sobstvenu odgovornost. Ali ako ljudi... Mi smo naravno bili gladni kredita tad, izašli smo iz tih 90-ih, pa početkom 2000-ti nije bilo 2001-ve, 2002-ve, 2003-ve, pa su tek onda krenuli. I onda smo bili naivni mnogo, nismo znali šta to, znači, koje sve mogućnosti postoje. I kada tu je zakazao, tada su mediji zakazali, vlast je zakazala, zašto je šurovala direktno sa bankarima. Bili su članovi upravnih odbora, ali tako ti banaka ima stranje. I setimo se, neki Boža Đelić kaže, izašao je sa ne znam koliko miliona u nekoj banci ili razni ljudi, vidimo da su bili spregnuti u sprezi sa bankama. Da ne kažem da je to bila zavera protiv stanovništva sopstvenog, da se na neki način naivno ugura u kredite i u dugove, a posle ko kako uspe da se izvuče. A banka da odmah uzme što je treba. E sad tu se desilo da je dinar bio vezan za evro, ali nije bio za švajcarca, mislim franak, švajcarski. I on je onda skočio i jednostavno, kažem, ali postoje rizik i da se to desi sa ovim ljudima koji su uzeli u kreditu evro. E sad, oni koji su, znači, bacili ljude u taj problem, sad insistiraju da ga neko drugi rešava. I naravno, da kažemo, da budžetski korisnici budu na neki način, da se iz budžeta na neki način našim zajedničkim parama neki subvencioniše taj dug, da se preuzme dug, da kažem, da država preuzme dug. Ja jesam da stvarno tim ljudima pomogne, jer to je barem pre nekog godina kad sam ja i pisao na tu temu, bilo je jedno 20 nešto hiljada stanova, to je ne znam 80.000 ljudi s tim porodicama koji su, kažemo, negde ugroženi.
i to zaista treba, mislim, zaista potrebno neko rešenje. Ja sam sad je lobirao 2015. Za neku vrstu rešenja, ali kažem, to nije jednostavno, vi onda morate da uzmete pare iz budžeta. Da. Svi mi onda zajednički finansiramo zašto je neko loše odigrao, da kažem. Jedan nečem nemarnošću. Ali kažem, nije odgovoran toliko zato što nije bio informisan. Ne pričamo o građanima, pričamo o državi koja je bila u tom momentu neodgovorna. Mislim, neko sad brani Jelašića. Jelašić je negde čak i rekao, upozoravao, recimo, kao guverner. Ali drugi, da kažemo, čitav kontekst medijski je bio, nije se mogao živjeti od tih reklama. I vi kao deci da dajete, ljudi nisu bili iskusni. Kao sad da deci dajete od 12 godina, kažete, evo, možete da se zadužite, pa da idete na more, ovo, svi će se zadužiti. Mi nismo imali taj nivo sveti. Šta posle mora, kako vraćati, odakle i tako. Radone, hvala. Hvala puno i vama. Ovom gostovanju bilo ovo još jedno prilistavanje, možete nas pratiti i na YouTube kanalu. Vraćamo se posle.